Trajimo, brate, ovo. Vrela letnja noć, burazeru moj. Ne može da se spava. Došli smo da obiđemo servis. Aj sam. Znaš, ponekad tripujem, brate, da će neko da ga gekne, da ukrade neka kola, da ukrade neki alat kao što je bilo. A u stvari, ja zapravo dolazim da nađem svoj mir ovde uveče. Kad ti je dosta problema, kad ti je dosta rasprave u kući, finansijske krize, raznih problema, dođeš na neko mesto koje za tebe pravi zen, i u kome